Zatim, neko ko je često u društvu lepih žena, takođe se zabavljao sa jednom ženom sa naše liste, Vladimir Cvetković. Maneken. Ko može? Zdravo, kako si, Vlado? Odlično, hvala. Reci mi, da li misliš da su Srpkinje seksi? Pa, mislim da su lepe, ali sad koliko su seksi, pa ne, to je diskutabilno. A ja kažem, uvijek prisutni se izuzimim i da ne. Nešto po onoj priči, kad su bile ugašene kamere, naginješ ka Hrvatskoj. Pa jeste, iskreno da, iskreno da. Meni su naše stvarno žene i devojke u proseku, što ti kažeš kad stranci dođu, oni se stvarno, Bog zna kako, obraduju. U proseku mi imamo jako puno lepih devojaka. Seksiping je opet nešto drugo što će moj kolega Sale Filipović... Reći ćeš nam kako ti doživljavaš taj seksipil dalje ove misli, evo izvoli sedi. I još jedna pevačica, Rada Manojlović. Rado, dobrodošla. Bolje te našla. Bog ti je dao to telo, vruće ovako, kako bih ja to rekla. I tebi je, izvini, moram da uzvratim. Hvala, ali da li se osjećaš seksipilno? Da, da. Da. Pa mislim, moram budem iskrena. Dobro. Rado, sedi, pričat ćemo još. E, dobro. Pre nego što vidimo predloge koje je sastavio moj tim, moram da vas upozorim da nisam vas uključila u listu, jer mislim da bi bilo bez veze da pričamo i da bi vam bilo neprijatno, je li tako? Dobro, kao stari izgovori. Ne? Nisam razumela što bi vam bilo neprijatno. Rekao, prisutni se izuzimaju, odmah sam vredu. Ali imat ćemo prilike da kažemo sve što želimo. Malo da se zagrejemo. Mene interesuje, evo da krenemo ovako, od početka, od Goce. Kada je ta hemija u pitanju, šta je tebi u sećanju, koji muškarac i zbog čega, sa kim si imala tu najveću neku hemiju privlačnosti i zašto je baš on tebi poseban na taj način? Znaš šta, mislim, ne bih ga... Ne uvrediš sadašnjeg dječka, paži da pričaš. Ne, ne bih ga imenovala. Ne mora da imenuje. Ali, ne znam, u tom trenutku kada mi se desila s tim muškarcem hemija, ja sam nekako potpuno pogrešno poistovetila ljubav sa strašću. Znaš, to su dve potpuno različite stvari. Po pravilu, veze koje su počinjale izuzetno strasno, nisu dugo trajale ili su bile izuzetno turbulentne i vrlo su se ružno završavale. A dobro, ali interesuje me konkretno, šta je to bilo? Da li je on... Pa, mučio me je, da. Mislim, ne mislim fizički, nego me mučio. Znači, sad omazao. Ne, mučio me u smislu da smo sedeli satima i da se uopšte nismo dodirivali, a postojalo je nešto, tačno se osjećala između nas. Mi smo danima, mesecima smo se viđali, noćima sedeli, pričali preko telefona, simulirali razne zanimljive stvari, ali nikad nije došlo do fizičkog kontakta i to je potpuno fascinantno. Cvele, ali mogu tako da te zovem? Može. Ti si, evo, rekla sam, se zabavljao sa jednom od najseksipilnijih, tako kažu te liste. Ona je nekako na svakoj, Ceca Ražnatović. I ona ima tu harizmu, ima izgled, stas, uspeh i tako dalje. Jel su to neki činioci koji su tebi, na primjer, važniji da ti neko bude privlačan ili je nešto sasvim drugo? Ja sam skroz nespremno došao u emisiju. Dobro, šta je tebi ta neka devojka koja je tebi bila u tom smislu naj, šta je ona imala? Mislim da je seksipil u tom držanju, znaš, da devojka ima neki stav pre svega. Znaš, da ne može svako da ima, da ne može svako koje priča da se ne nasmeje svako. Meni je to neki seksipil. Znaš, malo pre smo ja i Sala ovako, dok nije emisnica još počela, pa smo komentarisali neke stvari, kako su, eto, spomenuli smo Nikolinu, piše kako je hladna. Meni je to super da je žena tako nedostupna. Kao ledo sladoled. Da, eto vidiš, na primjer, čitala sam baš da kažu, evo, neki časopisi kažu, nije privlačno to da vi budete uobražene, da imate stav, da nadmene, da budete snobovi, nego da budete prijatne, da razumete muškarca i tako. Ali dobro, u svakom slučaju, da. Ali evo, tebi se dopada da je... Ne, mislim da ne treba da bude prema onom koje gaje neke simpatije, koje se njoj sviđa, ok, da bude dostupna, ali ne prema svakom. Ali naše devojke preteruju ili skrajnosti u krajnosti, znači ili su dostupne svakom ili nisu nikom, ili su onako malo otišle u stvaranu kao feminiskinje, znaš kao. Odbojne su skroz, ali mislim da to treba da naprave neki balans, znaš. Da, evo, isto je pitanje za sve ovako za uvod emisije. Šta vam je to bilo kod tog nekog onako... Seksipil je po meni potpuno neobjašnjiva pojava.
i teško se može i definisati. Možete videti neverovatno lepe ljude, neverovatno lepa tela, a da vam to nešto... Da vam to ne probudi želju. A seksipil je nešto u oku, nešto u šakama, nešto u krajičku osmeha. Prosto ne znam. Nije čak ni u građi. Mislim, ja moram da kažem da sam najveću strast doživjela sa čovekom koji niti je bio nešto lep, niti je bio nešto mlad. Čak uopšte ne znam da je to bila njegova zasluga ili jednostavno kako se me njega doživljavala. Aha, dobro. Aleksandre? E, šta je seksi pil? Moram da pohvalim ured. Ti si jedini pripremio za ovo. Urednički da pohvalim i odličan izbor. Gostio sam se samo plašit da ne budu manekenke blazirane ovde. Leta dosadne. I već ako smo Made in Srbija uzeli odličan izbor. Evo, kad ja biram gosta za misiju. Šta je zapravo kod Goce tržan seksi pil? Cela njena biografija. Cela intriga oko njenog lika i dela. Kad ona kaže kako god to tabloidi tumače pilence moje, to može da bude seksi pilmo. Kada sa Noletom peva da li bi prala mače gaće, to je najljubavnija poruka. To je seksi pilmo. A opet se nije buđila i sada po svaku cenu išla na izbore. A čekajte, a to što Goca uvek kaže šta misli? I to je seksi pilmo. I to je seksi. Ne, žena koja je seksi pilna žena ne može da bude dosadna. Suzana, kolege, mladi direktori kod mene na televiziji odmah su rekli Suzana Mančić. Ona je prototip seksualnosti. A ovi mlađi su opet rekli Rada Manojlović. Jel jesu? Znači, njene noge, njen šarm, njena onako diskretna seksualnost koja nije na prvu loptu. I ženstvenost. Znači, to je, jer, kako bih rekao, seksualnost ne podrazumeva onu dosadnu lepotu fotomodela ili manekenki. Generalno, ja bih htjela nešto da dodam na njegovu konstataciju kad je on pričao o seksipilu. Mislim da većina muškaraca, bar većina muškaraca s kojim sam ja imala kontakt u životu, bilo da je prijateljski, bilo da je seksualni, bilo da je veza, ljubav i tako dalje. 99% muškaraca voli rasne žene, voli žene koje imaju obline. Ja još uvek nisam upoznala muškarca koji voli mršave žene. Iako se mi strašno trudimo da budemo vitke i da budemo mršave, generalno većina muškaraca, recimo meni konkretno govore super izgledaš, ali kako si bila dobra. Ja sam bila šokirana. Pa ne znam, ima sad ta nova generacija teretana. I oni vole da... Da ljulja. Ne da ljulja, nego da vole prosto... Vela se ne bi složio s tim. Ne, ja bi iskreno. Ja isto volim, ja nikad, iskreno. Mislim, i meni se više sviđa, evo, kao da me pitala. Rado, ja znam da je tebe sramota sada, znajući te. Mene je strašno sramota, znači... Šalim se. Ali dobro, ono pitanje. Šta je tebi bilo? Koja neka odlika nekog muškarca sa kojim si bila? Šta mene jako privlači i šta je meni... Šta za mene podrazumeva kad neko zrači seksi pilom je da je duhovit, da me nasmeje i da onako... Možda što kaže Suzana, ima nešto to negde u osmehu i u pogledu da me ovako privuče. Znači neki magnet u očima. Stvarno, ja sam baš bajkovita i ja, osmeh i oči su mi najlepši onako deo tela na muškarcu, zaista. Mislim da smo se zagrejali. Možemo na predloge? Ajde. Prvi predlog je Ana Ivanović. Nju su mnogi američki mediji stavili na liste najlepših teniserki. A šta ovako prvo što ti je palo na pamet, Goco? Ona je kao lepa devojčica, ona meni recimo uopšte nije seksi. Ona ima tu neku nevinost u stvari. Da, ona je izuzetno lepa, izuzetno zgodna, ali ona meni ne znači seksi pilu, na primjer, uopšte. Izgleda mi stvarno kao neka devojčica. Uopšte meni nekako seksi pil podrazumeva ženstvenost i da vidim ženu u nekome. Kada vidim devojčicu, to mi je malo mi preverzno da je zamišljam u neko kao seksi pilu, mislim, zaista. Ona je izuzetno lepa, izuzetno zgodna i tako je, sva je mjau, mjau. Mada iskustvo moje je sa tim ženama je da su te mjau, mjau najgore. U stvari, da, kad malo bolje razmišljam. Tako da nikad se ne zna. Dobro, Aleksandre i Cvele, te žene koje deluju nevino, povučeno, ženstveno,
Kako deluju na vas? Varka, varka. Žene su, žene su sa Venere, muškarci su sa Marsa. Najviše ima zapravo varki kad su u pitanju tako neke žene koje prodaju neki imidž čedan. Ispod mire sto đavola vire. Da. Jel tako? Složio bi se, složio bi se. Ja sad pričam malo iskreno, te devojke koje su najčutljivije kad se desi nešto konkretno, su ispostavljamo se su to mega iskusne, bezobrazno agresivne žene, mislim. Da to nema veze sa onim, za to nekom prvom... Te ređuju prostor u ormaru. Da, otprilike, otprilike, da. Zato sam ja tako suva. Suzana, bi se našla na vašoj listi, Ana? Pa možda. Možda, da. Rado? Ako gledamo Srbiju, da. Da. Da, da, da. Vidimo sledeći predlog. Daniela Dimitrovska, evo, izabrana za zaštitno lice olimpijskog engleskog tima. Ima obline, tako da radi često ove kataloge za donji veš i za Victoria's Secret. Vrlo zgodna i lepa. A lepota, kada je privlačnost u pitanju. Devojka jedna od vaše kolege. Devoj Berenica Ognjena Amidžića. E, tu je primer, evo, meni ona je na mnogim listama prva, ali zapravo primer seksipila u kombinaciji, kako se seksipili privlače, ili tako? I Amidžić je zaista lepe žene osvajao. Lepe crnke. Kako to njemu uspeva? Na šarm. To je seksipil. Znači, Amidžić može nekome da bude seksipilan ili ne. Naprimer, ovde imamo isto par. Ja gledam po ovoj mlađoj populaciji koju sam... Ja sam se ipak spremao za emisiju. Vidi se, vidi se. Po mlađoj populaciji imamo dvoje seks simbola u vezi. Ona i Milan Stanković. Milan ima obožavateljke koje lude, a ima i grupu hejtera, kako bih rekao. Kod Rade je isto tako. Znači, za neke ona nekako suviše srpski stidljiva, a za neke kada otpeva bolja ona nego ja s tim njenim dugačkim nogama hit. Znači, njih dvoje su definitivno par koji nije tipičan. On je nekako suviše proevropski i suviše za male Japance koji ga kopiraju na YouTube-u, a ona mi je onako čisto krvna Srpkinja. Jeste, bravo. Baš mi je onako naša, autentična. Najspremniji gost ikada. Što je to da se suprotnosti privlači? Recite mi, do sada pokazatelj nečije savršeno tijelo kao što ima Daniela, da li je to... Dobro, Suzana, vi ste rekli nema veze sa privlačnošću, Goco. Ma kako? Ne. Ne. Uopšte ne mislim da... Dobro, nije da baš skroz nema veze. Nema veze, zaista nema veze, nikakve. Mislim, mnogo puta sam bila u prilici da i upoznam i da vidim predivne žene, zaista toliko savršene, predivne, savršene muškarce da mi ništa na njima nije interesantno. A vidiš, kod muškarca je to, na primjer, ja nikad ne bi bio sa ženom od 100 kila da ima seksipil. A žena bi, na primjer, bila sa muškarcem koji je jako, ne znam, šarmantan, je seksipilana, ne bi to smetalo. Da, ali ti ne znaš šta se krije u ženi koja smrša sa 100 kila na 70. Otkri mi, Goco. Ne znam, nisam imala 100 kila, ali sam bila blizu. Dobro, nemojte baš sad, mislim, da se završim. Biti gladan i biti seksipilan, to je nespojivo. Ne ide. To apsolutno ne ide jednim s drugim. Takav na jelu, takav na delu. I ništa na prazan stomak. Jeste. I kakav nos, takav i ponos. Da ja dodam. Je li tako? A dobro, ali kada vidite ženu sa zaista onako pozamašnu, krupniju, sa nekim jako zgodnim muškarcem, šta je onda to? To je maestralan seks, 100%, jer muškarci ne mogu da budu pored žena koja im ne pružuje dobar seks. Znači, stvar je do samopouzdanja, a ne do... Do samopouzdanja, apsolutno da. Ljudi, uz dužno poštovanje prema gospođici i gospođi, budući ne znam šta. Da stavimo nju u istu salu na neki event, da stavimo Suzanu Mančić, ja dajem ruku desnu i levu da će svi da biraju da budu Suzana Mančić sa njom. 100%. Ali Goco Suza je klasika. Ne, nije klasika, o njoj su maštali bre dečaci, razumeš, i maštali sada zreli muškarci i dečaci. Pa nema u socijalizmu. U Titovo vreme u socijalizmu nekako mi je lepota bila drugačija. Baby boom generacije. A nije bile su rasne, bre, vidi kako je, kao zdravlje. Svi se, bre, držite iz te koje ste, znate, druga tita. Svi. Idemo na sledeći predlog. Nina Seničar. E, ona nije... Ona je stvarno seksi. Ona je isto, slažem se, jako seksi. Nema šta, devojka, jel? Da, da. Vi šta kažete, Aleksandar? Po mom ukusu više nego Daniela. Sale se zbunio po prvi put. Nisam se zbunio. Nije, to je naše gore liste. Tako Novi Sad kao
izvozni proizvod lepih žena i tako. A neko ko Erosa može da zavede, šta reći? Ne da ga zavede, nego koliko ja znam, ona mu je slomila srce. Slomila mu je srce. I još nekima posle. To ono što kažu na engleskom. To ne podrazumeva, ali ona ima ono što se zove personality, što često kod novosadskih žena postoji. Imamo često lepu fasadu. Doterane su, zgodne su, ali za seksi pil fali faktor X. Fali ti ono da zavedeš neku poznatu ličnost ili da zavedeš medije. I zavesti medije harizmom je umetnost. Uspešno radi, dobro, izgleda kao avion, nema tu šta da se priče. Imao sam prvi kinglično da upoznam, radili smo zajedno. Tako da ono, stvarno, 10/10. A kako sad, ona deluje kao teško osvojiva, jer kao ima i tu reputaciju. Nema teško osvojiva žena. Jesi, da, upravo to. Ne postoji teško osvojiva žena. Da li je to privlačno? Da li je to kao neki izazov? Nekad je moment i situacija, znaš, može žena nekad biti ne znam koliko ne osvojiva, u nekom određenom momentu vi se potrefite na to mesto u to vreme i... A ne bi vas pogledala u tri naredna života ovako. Ti mi deluješ kao da tebe to privlači. Postoje po žurkama novosadskim tamo gde su tabloidni, pa hoću da kažem, on najviše igra na tu kartu da uspevaju takozvani uporni kad su žene u pitanju. Jako sam dosadan, jest? Uporan. Lažno. Sve znaš, Aleksandre. Rado, je li ti se dopad? Dopadam se, jako. Bila bi na listi? Pa na mojoj možda baš i ne bi, ali ono, pa nemam pojma zato što mi je nekad lepa, nekad ne. Ali ja ne volim taj, ja volim nevini seksi pir. Ne volim ono, u očima mi je to kao, tu gledam ovako. To Lolita, kakav je taj nevin? Pa ne znam, meni je Marilyn Monroe nevini seksi pir. A jel? Jer ona gleda, znači ona, ja ne znam jednu njenu sliku gde je ona... Kao nešto, otvorena usta, oči... Ona izgleda glupavo, razumiješ. To je, mislim, o tome se radi. Pa, ko, Marilyn Monroe? Da, bre, u svakom... Pa dobro, Goca, ti si jedina žena na svetu koja... Meni ona je super... Osoba na svetu koja je rekla da Marilyn Monroe izgleda glupavo. Ne, ona ima glupav pogled, maca, to je... Ona igrava glupave likove u svim filmovima. Jednostavno, ja volim taj slatki, čedni seksi pil, ne ovaj... A, to je druga priča, da. Onda, mislim, kao to. I meni je to, onda je išla Tajči, išla je Lana, gomila prototip. Meni je isto Marilyn Monroe. Najseksipilnija scena, zapravo da ne vidimo ništa, nego podiže se suknja, ona čuvana slika Marilyn Monroe. Mene je ubio forcirano silikonima, napućenost usta. Znači, to me ubija, ova takozvana industrijska lažna seksipil. Da vidimo sledeći. Predlog Nataša Bekvalac. Pa bolje kad je bila dobra devojka. Ja nju ne mislim sad onako, ne vidim je nekakvu provokaciju. Ona je nekako primer tipične novosađanke onoga što je Novi Sad kao grad koji može da se diči lepotom. A sada, kažem, ona je baš onako, ako bi mogli da kažemo, prototip neke novosađanke. Sad pitanje da li je meni nešto lično dalmatinski privlačnije, jel? Ja da sam u prilici da je savjetujem, rekao bi fura i imidž dobre devojke. Rada? Mogu do nekada da se složim. Mada ona meni u svakoj varijanti je dobra. I kao opasnica i kao dobra devojka. Da li ona ikada je bila dobra devojka? Ona je super... Ne, mislim da ona nije mnogo ni odmakla od imidža dobre devojke. A onda? Ali sa tim ustima i sa tim očima jednostavno ne možeš da budeš dobra devojka. Šta da? Dobra. Ali u svakom slučaju ona je meni seksipilno deluje. Da, lepo i seksipilno. Goca? Pa ne znam, ona je meni podvojena ličnost potpuno. Ona meni izgleda kao podvojena ličnost potpuno. To i dobro i loše? Ili šta? Pa mislim da uglavnom glumi. U svakom trenutku glumi sebe, a to je meni onako čudno. Ja sam s njom čak nekoliko puta pričala na tu temu. Mislim da je uvek ispravnije biti ono što jesi i ponašati se onako kako što, mislim, u skladu sa onim što zapravo ti jesi. Dobro, sledeći predlog. Emina Jahović. Ona se nekako ne... Ona je meni jako lepa, ali ona meni recimo uopšte nije seksipilna. Ni malo. Ona je toliko lepa i toliko je fotogenična, ali ja nju uopšte ne povezujem sa seksipilom. Iskreno da ti kažem sada... Ali to ona je na skoro svim tim listama za najseksi. Zato što ljudi potpuno pogrešno povezuju seksipil sa lepotom. Tako je. Meni je, recimo, uz dužno poštovanje prema svim mojim koleginicama, ali ta moja luda seka Aleksić, koja je ikad je bila gojazna, ikad je bila ovakva i nakva,
ona ima urođen seks apil. Ona, znači, kad stane, da li ima 50 kila viška, ona je uvek jako seksi. Jer ona to stvarno nosi u sebi. Cvele, šta kažeš? Po meni je, na primjer, ta glumica, pa je ona pokrut super, ona mi je baš ekstra onako, seksipilna. Ona je seksipilna. Ona je jako, a ovo potpuno podsjeća na nju. Ti voliš te sitne male, vidiš, mala crna kubiberce. Koja crna Ražnjatovićka je sve samo ne mala, Suzana, Sejca je sve samo ne mala. Kad mu Ražnjatovićki, mislim, šta voli. Misliš, meni je Sejca dinamitna. Dobro, Suzana, Emina, slažeš se? Sa gocom ili... Delim to mišljenje. Prelepa, sve na svom mestu, ali nekako mi je distant, daleka. Mada, viš, muškarci i žene drugačije gledaju na... Evo, kaže, Cvele, njemu se to dogada kad je malo. Ne, nisam ja rekao za nju, meni je ona isto lepa i mi nije seksitila. Ali ako se ti se sviđa kada je neka osoba onako nedostižna, malo... Nisam me razumela, mislim na stav, devojka mora da ima stav. Problem naših devojaka u gradu je stav, što se one svima dostupu. I to mene nervira, ja to ponavljam. A, što je ljubazna za ovaj... Ne, nego će svakom da se ne smeje da bude pretjerano ljubazna sa svakim. Mene to nervira. Ne, moju prvu devojku s kojom sam bio dugo. Kad neko, nju ne može da priđe pred niko ljudi. Ona takav stav ima da je nekom na 30 metara jasno. Kao lisica kad namiriše na 300 metara. Točno zna da nema šta traži kod nje. Takav stav ima i to je kraj priče. Meni se to sviđa. Nekom kretnom sad se on uhvatio Nikolina Pišek. Ne, Severina je 100 puta seksipilnija. Ne kažem ništa. Nego jednostavno devojke moraju da imaju stav. Aleksandre, bez okolišanja teorija, teorema, socijalizma i tako dalje, da li vam je ona... Lepa li ne miriše na greh? Da bi postoje seksipil, mora da postoje jedna fina provokacija. Muškarci umeju da cene finu provokaciju, ali ne vulgarnu provokaciju koja već kreće u pornografiju. Kada kažemo seksipil, to podrazumeva finu provokaciju žensku. Već kad vulgarnost dođe, znači, lepa je naša Penelopa Cruz, ali ne miriše na greh. Razumem. Rado? Složila bih se sa svim tvojim gostima. Ne, stani. Tebi se dopada kad je neko malo tako nevini? Da, dopada mi se, ali ona mi onako, ne znam. Pa nema što kaže Aleksandra, ne miriše na greh, ne vučete ništa. Ja sam pričam kao, ne se stvarno ne vuče ništa, ono kao nju da bije sad, ono ja sam. Možda otvoriš se slobodno priči. Ne bi baš toliko kako ja umem. Dobro, sljedeći predlog. Ceca. Pa šta da kažemo? On je na svakoj listi. Nema te liste gde Ceca Ražnjatović nije. Ono što znam sigurno jeste da ima harizmu i naravno ima fenomenalno zgodna. Kako je vaše mišljenje? Meni lično moram da kažem, nekako sam naklonjen i seksi pilo Doris Dragović ili Severine. Ne gledam nacionalno, nego govorim kakav tip. Ceca ima običaj, to je rekla kod mene, kaže, veruješ li da žena s ovakvim izgledom teško može da nađe momka? Kažem, verujem. Posle će naravno Cvele da nam otkrije da li je teško ili lako. Ali kada je u pitanju publika, reći ću, Ceca je neko ko uvek izaziva interesovanje i neko ko ima ono što publika traži. Što se naroda tiče, Ceca je broj jedan. Dobro, što se naroda tiče, što se Goce Tržan tiče... Jeste vrlo seksi. Ima to. Tačka, da. Dobro. I njen seksipil prelazi tu rampu. Njen seksipil prođe i kroz objektiv fotografije. Pogleda, ona je svugde, ima nešto, ima neku tajnu negde. To je žena s tajnom. Putena je, tako se reći. To se zove putena. Dobro, Cvele. Ja ne moram da se izjašnjavam, ja sam bio sa ženom, tako da u principu nema tu šta da nema seksipil, sigurno ne bi bio sa njom, tako da u svakom slučaju... Pošto on crveni kao dečačić, kaže ljudima da je Ceca privatno drugačija nego pred kamerama. Znači, spontana, totalno, kao kad dođete kod nekog u kuću isto, znači potpuno spontano ćete u papučama, ćemo sednemo na papuč da pijemo pivo. U farmerkama obično. Znači, potpuno opuštena atmosfera, ljudi ne znaju kao tako, znaš. I onda upale se kamere, nastaje vamp. Dobro, sljedeći predlog. Soraja. Sediš pored duple Skorpije. Mislim, stvarno. Ona je baš, evo, baš sam juče pročitala, rekla je pazite se ovih što su zakopčane do grla, a ne nas koje se skidamo i koje volimo. Dobro, mi smo to isto konstatovali. Ja pričamo sad da li ona ima seksi pil i nešto drugo.
Pa meni je ona onako, kako ti kažem, ona je ovako super kod čovjek, ja znam privatno. Ona bi ti učinila, znači, ne znam, ovaj... Sad moj se smeju gosti. Što se smeju? Ne, analiziramo super je kod čovjek. A to nije objektivna analiza. Ne, znaš zašto? Zato što je poznajem i moram se ogrinuti, nemoj se to da kažem nešto loše. Znači, super kod čovjek. Meni ona nema seksi pil. Meni ona nema seksi pil, ali mi je super lik privatno. Ja bi se plašila. Ja bi se plašila. Ja bi se da se muškarci zato i povlače i da se počne da se plaša žena. Da se plaša ovolikih sisa, da se plaša ovolikih usta. To nisu žene. Žena je nešto drugo. Žena ne treba da bude mišićeva kao i muškarci okolo. Žena ne treba da bilduje po ceo dan, da ima sisa ovolike i usta. Mislim, onda uzmi plastičnu lutku. Da, da. Seksi pil je nešto drugo. To je putenost kože, to je mekoća tkiva. To je jedna toplina koja zrači iz žene, iz njenog pogleda i tako dalje. Ali se meni takav tip prenaglašen apsolutno ne dopada. To je zastrašujuće, po meni. Seksi, pel kažem, podrazumeo jednu vrstu tako, distanci, je li tako? Da ti nije sve otkriveno, da nije sve na dohvat. Potpuno se slažem i sa Suzanom i sa Aleksandrom. Ovo je previše i meni nikako nije seksi. A nema na listi tvoje? Nema? Ne. Dobro, da vidimo sljedeći predlog. Ne, ali već jednu stvar ovaj koji mi je rekao jedan moj bivši momak, rekao ovako, vidi. Dojke ženine posle pet porođaja, onako najizduvanije, ona bi se vjerojatno zgrozila na samu sebe, su mnogo lepše na dodir nego najbolji silikon. Silikon je hladan i ja nisam upoznala muškarca koji mi se tom previše dopalo. Jednostavno im je to nekako, kaže, imam utisak da će me napadnu, razumeš ga? I uvek stoje nekako, znaš, nema ništa, mislim. Hladan je da dođe. Eto, moj montažer se ne bi složio sa tobom. On obožava kad je Soraja. Kad je tu ona, možemo nju da montiramo. Dobro, Ana Nikolić. Ana Nikolić. Znaš što ja predlažem? Pošto se Radujek izloči i kaže slaže se sa njim. Da, molim se, Radmila, izvoli. Ana Nikolić mi je taman. Ako ćemo sad tako, na mojoj listi sigurno, možda među čak prve tri. Ne znam, meni je ona, em što je prelepa, em ima ono nešto, a nije bezobrazna i nije mi, u stvari, kako bih rekla, bezobrazna, ali sa merom. Nije mi previše onako baš pretencijozno napadna, jednostavno to iz nje zrači, tako, to je to. I po onome što smo čitali, devojka koja ume dobro da se provede. E, Ungulija. Izvolite. Zapravo sam je ja prve godine žiri Beovizije. Za mene je bila iznenađenje onim čarapicama kada je pevala Januar, Januar. I kada je ono i plesačima, ptica, selica, neki taj imidž, Jennifer, bila mi je fenomenalna. Kako je njen život privatni išao ka nekim drugim tokovima? Kako je noćni provod postao sve preteraniji? Ona je meni i sa pesmama i sa karijerom skrenula u neku krajnost u kojoj ja ne vidim. Jeste. I mislim da je tu kod nje došlo do preterivanja. Ja bih je vratio na onu meru kakva je bila na početku karijere, ali čini mi se da samopouzdanje žene, da li je žena zaljubljena, njena sreća, njen sjaj u oku, i to podrazumeva seks. Koliko ti unutra imaš toga. I meni je žao, dakle, Ana, mislim da ne treba da ide na onom putu Mišo moj, nego treba da se vrati na put Ptica selice, da se vrati na januar. Sa januara da pređe na februar. Bravo, sa januara gde su mačori. Da. Bravo. Još nešto imate da dodate, Ana Nikolić? Pa meri, ok, seksi pilna jeste, poznam privatno, jeste stvarno ima taj nezrači neko. Ima lepo telo, lepe noge. Spontana je, mislim da ima nešto u sebi. Lično možda bi preferirao pre Ninu Seničar ili Anu Ivanović, iako je tako što vi kažete malo nevina i ne znam ja šta, nego nju, ali okej, ima nešto u sebi svakako. Bi bila na listi, Goco? Pa Janu privatno poznaju i mislim da je ona luda kao konj i mnogo je volim. Pa da, ona je beskreno luda, bre, ona je luda potpuno, razumeš? Ja to kod nje obožavam, ona je toliko duhovita i toliko je blentava.
ali nekako mislim da ona u suštini zrači to potpuno iz drugog plana. Spontana je. Ona, ona uopšte nema nameru to da zrači. A zrači? Jer ona, da, ona zrači to potpuno spontano. Jer čini mi se da ona privatno, taj seksi ili to uopšte nju to ne zanima. Njoj je to potpuno nevažno. Ali ga ona ispušta iz sebe nehoteći, što je fenomenalno. To izlazi samo iz nje. Dobro, sljedeći imamo još dva ili tri. Marija Karen. Ona meni potpuno aseksualna. Aseksualna? Da. Lepa, savršena, božanstvena, ali nekako mi je ono... Ne znam šta je kažem. Ne ostavlja mi, meni kažem ti ne ostavlja utisak. Ja iskreno da budem po mom ukusu, su više žene koje su nesavršene. Znači, nesavršena u svakom smislu te reči. Meni je, recimo, Katarina Radivojević 1000 puta... I ona nam je u predlozima. Da, ona je 1000 puta seksipilnija. Ona je... Što ima taj bezobrazluk. Ona mi je lepa, stvarno, i tako je stvarno. Ja nekako, mislim, ništa specijalno ne budi kod mene. Ali ko sam ja da sudim, mislim, to je stvarno ličnog ukusa. Da, i ukusima ne treba raspravljati. Tako. Da, i to je tačno. Ne, ali mislim da sam reditelj, ja njoj ne bi dao ulogu Jagodinke Simonović i ne bi joj dao tamo po selu da igra neke đavolice. Pre bi joj dao neke mlade partizanke da uzme kapu i dopeva. Drugarice, posadimo cveće kuda vojska, druga Tita kreće. Ali ima atribut Jagodinke Simonović. Nije bitno atributa, bitno je šta je u pogledu. Da li postoji, znači ona je suviše čedna i suviše politički korektna. Pa jedna Jagodinka. Znači ona je za onu Mišel i za Alo Alo. Ovo ću jednom da ti kažem. A Mišel ne može da bude seksi. Ovo ću reći samo jedno. Boga mi. A žen se i dizali bez. Briljantno. Briljantno. Dobro, slažeš ti s Aleksandrom. Nemam šta da dodam posle ovakvog izlaganja. Dobro, Suzana, isto se slažete? Što slažeš? Bilo bi dobro i za ulogu sekretarice. Ma da znaš šta, različiti su muškarci, različite žene i oni se upare. Neko ću se paliti na Mariju Karanić, što je sasvim politički korektno. Pogledaj, šta je falilo? Ništa je ne falilo. Daleko od toga. Da. Ne, pričamo o utisku. Mislim, utisak seksi pila je potpuno drugačiji. Tako je, pričamo o seksu. Ne pričamo što nije lepa i jeste. Da treba razgraničiti seksi pile Potter, sve ove devojke prelepe. Znači, od Helene Trojanske, pa do eto sirote Marilyn Monroe, koja je bila depresivna, usamljena, nesrećna žena beskrivno, zato što su je... Zahvaljujući to njenoj lepoti i seksipilu, olako shvatili i posmatrali je samo kroz to. A ružnim, reći ću ružnim po znacima navoda, jer ne postoji niko ko je ružan, ružnim ženama uvek mogu da budu lepše. Lepe žene ne mogu da budu lepše. Bravo. Sljedeći predlog, Katarina Radivojević, i to je to. Možda ste svi složili da je ona izuzetno seksipilna žena. I ona je luda. Možda je to zapravo i daje taj neki seksipil, znaš, zato što je tako malo. Luda, bre. Luda skroz. Ja nju toliko volim. Ona je meni genijalna, potpuno zato što je luda. I odatle dolazi isto iz tog nekog privatnog ludila. Radmila Manojlović, nemate pojma koliko je ona luda. Ona je isto blentava potpuno. Zato i jeste seksi, zato što to sve izbija iz njena potpuno nesvesna nivou. Ona ne deluje ošte, vidi, mirna, sedi. Meni se ona nastavlja na neki seksipil. Katarina zapravo, najseksipilnija zapravo scena u leksikonu, u mitologiji ili srpske mitologije, Olivera Katarina, mala džepna Venerice, peva šušu. Čini mi se da je ovo nastavak tog nekog srpskog obrasca. Mi pričamo o listama koje se provlače uglavnom po novinama. Da. A novinari uglavnom cene ženski seksipil na jedan potpuno drugi način, iz milion razloga. Ne bih sad o tome da pričam. Naprosto mislim da... Pa jeste, da sam u pravu. Tako je. Mislim, tako je. Podrži sam. Ne, ali pa jeste tako. I u tom smislu se uvek na ovakvim listama pronalaze osobe koje su to... Znaš, kao strašno sam zgodna i tako dalje, a nema, recimo, Seki Aleksić, nema, ne znam je li bila Radmila Manojlović, ona je jako seksi. Suzana Mančić je jako seksi. Ja sam beskrajno seksi. Jeste, pa zato ste tu. Zato ste vi tu. Smo rekli prisutni si izuzetni. Ali, ajde ovako da vidimo. Spomenuli smo koga nema na listi, a vi biste stavili Seku.
Rekla sam vam... Radmila Manojlović. Ima, ja bih stavio... Severina, ali dobro, ona nije Srpkinja. Kako nije Popoviće? Kako nije Popoviće? I Saša je Popović, Saša Popović. Kako nije? Rodio se Saša Popović. Gde je Tijana Stajišić, gde je Bojana Barović? Gde je Nina Janković? Ko je Nina Janković? Ona zavodnica Valerije iz Montevideo, Bog te vidio. Gde je Nikolina Govač, mlada zvezda Granda? Gde je seksi Tanje Bošković, Lili Balkan Express? Da, ona je zvezda. Moje prime. Gde je Danica Maksimović? Dana, gde je Bekuta? Neda Arnerić. Neda Arnerić je... Neda Arnerić. Neda Arnerić, to su... Pričamo o tome da ove liste i ove, to što nama nameću mediji nema veze sa životom u praksi. Zato što mediji cene jednu potpuno drugu stvar i pričaju o potpuno drugoj stvari. A i pokazali smo kako izgled nema veze u stvari. Ma sve je u tome što žena zrači. Kakve feromone šalje, to je naprosto. Meni nekad sve vremeno bila i Janica dobra jako. Jeste. Ona je bila bomba i po. Sa ovim završavamo. Posvetit ćemo se muškarcima u nekoj drugoj emisiji. Tu me zanima kakva je situacija. Hvala, bili ste sjajni. Hvala. Ovo je bilo sve za danas. Vidimo se naredne nedelje u 15 časova. Do tada prijatno i doviđenja.